Stop! Ne scrolluj. Samsung klima na oglas za 30 evra. Ali pitanje je, da li je stvarno ispravna? Ovo je oglas sa kupujem-prodajem. Prodavač je iz Novog Sada. Klima je polovna i skinuta. Navodi se kratka instalacija, zid na zid. Problem je što nema modela. Nema ni snage u BTU. Ne piše da li je inverter i ne piše šta tačno dobijaš u paketu. Kad uporediš cene, nove Samsung inverter klime od 12.000 BTU su oko 50 do 70.000 dinara, a neke wind-free varijante idu i preko 90.000. Ovih 30 evra je zato sumnjivo jeftino. To može biti top ulov, ali može biti i nepotpuna klima ili klima bez masa. Ako hoćeš da preprodaješ, radi ovako. Idi lično i testiraj rad. Traži da hladi i greje bar 10 minuta. Slikaj pločicu sa modelom. Proveri daljinski, nosače i cevi. Ako je kompletna, možeš je okrenuti za dobru zaradu, a konzervativno čak i kroz delove možeš ciljati oko 15.000 dinara. Poenta je jednostavna. Bez testa uživo nemoj da rizikuješ. Sa testom uživo ovo vredi pogledati.